Ćao, danas ću vam pokažem jedan zanimljiv program koji prati vaše pomeranje miša i zapisuje ga. Znači, evo to je taj program, a možete ga nađete ovde, ostavit ću link. Znači, samo kliknete ovde Windows ili šta već imate i skinete i uđete. Znači, ne treba čak nikakva instalacija. I evo ga, znači ovde sad možete idete u podešavanje da podešavate šta želite, ali nema potrebe. Znači samo kliknete ovde i sada pomerate miš i on to sve beleži. Onda kada ga ostavite u mestu, on će da pravi onako sve veću i veću tačku kao. E sad ovo zašto je zanimljivo, recimo možete da uđete u neku igricu i da ostavite ovaj program da beleži kako ste pomerali miša. Eto, u suštini beskorisno, ali zanimljivo. A sad kad pomerimo miša, vidite da je se napravila tačkica, znači to kad je mesto, to kad je miš stojao u mestu. Kad ste završili, samo kliknete ovde kao na pauzu i na ovo ovde dugme što piše save, izaberete gde ćete sačuvati, idete save i evo vidite, on je napravio sliku, čak i piše koliko je trajalo, znači 32 sekunde. Uđete i evo je ta slika, znači tačno je zabeležio gde sam sve bio sa mišem. Inače ovo je kao ceo vaš ekran, znači ja sam ovde pomerao miša malo pre. I eto, znači to je to.